u novoj epizodi. Znam ja stan od ovog mira, je nam najvažnije na sve. Ali Ritter spada u ljude koji čoveka udare tamo gde najviše boli. Iako se ne sjetiš, ja sam uvek tu. Jesi? He? Šta? Una je predložila da krenem kod doktora Popovića. Odlična ideja. Šta radiš to, Mil? Sve si pači Milo u pravu. Igre sudbine. Večeras u 20. Na Prvoj.